Svakako na početku ono što je bilo najteže to su padeži, zato što ima 7 padeža u srpskom jeziku, to je mnogo, u francuskom jeziku nema ni jednog i znam da je to teško čak i deci ovde koja uče te padeže i meni nije bilo jasno zašto se kaže, na primjer, ne znam, 1 sto, 2 stola, a 5 stolova. I sve ide tako, ja idem od kuće, ja idem kući, ja sam u kući, mislim, gradim kuću i sve se menja po padežima, po rodu, po broju. Ja sam jednom izbrojao, jedan jedini padež, odnosno pridev, u zavisnosti od broja, roda i padeža može da se menja, izgovara na čak 42 različita načina, to je mnogo. Uvek sam imao osjećaj dok sam vežbao te padeže da vežbam matematiku zapravo. Ali pošto sam bio dobar matematičar, pa sam nekako i uspeo to da savladam, i zaista nije bilo lako. I mislim da najbitnije u svemu tome, eto, možda je poruka gledocima, đacima, bilo da se radi o srpskom jeziku ili o bilo kom drugom jeziku, važna je motivacija, volja. Ja sam imao ogromnu volju zato što sam znao da će mi taj jezik omogućiti da razumem ljude na Kosovu i Metohiji, da razumem decu koje ne znaju engleski, da razumem bake i deke koji ne znaju engleski, da razumem šta imaju da mi pričaju o svojim životima. I ta volja me nikad nije napustila i zato sam godinama svaki dan po pola sata učio srpski jezik i posle eto 10 godina uspeo sam da ga i naučim.